Dobro veče i dobrodošli na konferenciju za medije po završetku utakmice Partizan Obilić, koja je okončena rezultatom 39-33 u korist crno-belih. Sada ćemo čuti utiske glavnih aktera sa ovog meča, najpre Petar Ivanić, igrač Obilića. Petre, kakvi su tvoji utisci? Dobro prvo poluvreme za Obilić, a onda u drugom nešto slabije igre i na kraju pobeda Partizana. Dobro veče, čestitam ekipi Partizana na pobedi i želim nastavak u daljem toku sezone. Borili smo se prvo poluvreme, ali nismo mogli da izdržimo pritisak u drugom poluvremenu. Ispred crno-belih tu je igrač utakmice Aleksandar Praštalo. Aleksandre, večeras sjajno šutarsko veče za tebe. 8 pogodaka na kraju na tvom kontu. Kako ti vidiš ovu utakmicu? Dobro veče, pa hvala. Pa prvo poluvreme, kako se zove, dosta intenzivno i teško. Nismo radili u odbrani ono što smo trebali, napad je bio donekle ok, dok u drugom poluvremenu smo dogovorili, sustegli se i sačuvali, kako se zove, vojsku u prvom poluvremenu i došli do pobjede. Spremamo se za ovaj godinu, peti period. Čestitam ekipi Obilića na veliku korektnu igri i srećan dan nas tale kura. Grač, mogu na tuširanje. Sada ćemo poslušati i trenere, Marko Pavlović, trener Obilića. Marko, dobro prvo poluvreme, jako neizvesno, držali ste se u skraćenoj rotaciji dosta dobro. U drugom poluvremenu pad. Kako ti vidiš to što se dešavalo na terenu i šta misliš da je nedostajalo u drugom poluvremenu da rezultat bude bolji, iako je bilo neizvesno zapravo sve vreme? Pa, dobro večer svima, čestitam kolegi na pobedi. Pa, zvuči ću kao pokorena ploča, očigledno, ali odbrana je falila, mislim, odbrana je falila i njima i nama. Jedna, kako bih rekao, kao da je bila revijalna utakmica nekako bežara, prvo poluvreme smo bili tu. U drugom poluvremenu broj grešaka naših promašenih šuteva, u stvari njihov golman je imao dosta više odbrana. Mi našim golmanima ništa nismo pomogli, tako da trebao bi neko da nam javi, ne znam šta da uradimo, da objasnim da je prvenstvo počelo. 24. septembar mi dalje nismo počeli da igramo, tako da tri kola su prošla. Kao što sam rekao, prošle nedelje nama koji Partizan, oni imaju svoje teške utakmice, mi imamo naše teške utakmice, imamo sam raspored gde mi treba realno da tražimo te bodove spasa, to je ubro već u petak, koji dolazi ovde sa dva pretrpljena poraza kod kuće, tako da sigurno će već se prena, ali naše je da tu utakmicu pobedimo, pošto već imamo iskustva i super ligi i nadam se da pozitivno ishoduju tim prvim bodovima na Banjici, sa naše strane. A kolege, želim sve najbolje da ih zaobiđu povrede i da ostanu zdravi i što vam kažem, srećno prelo. A sad ću učuti utiske trenera Partizana Đorđa Ćirkovića. Đorđe, kada kažemo 39-33, neko bi rekao sigurno pobeda, lagano, ali nije tako izgledalo i zapravo Obilić se držao sve vreme. Flaster na Kojadinoviću, koji je kao najbolji strelac ekipe bio potpuno izolovan. Kako vi vidite večerašnji susret? Prvo sam potpuno saglasan sa kolegom što se tiče ovih odbrana i sa naše njihove strane. Ne mogu da se setim jedne prijateljske utakmice gde je bilo manje falova nego ova danas. Tako da tu sam potpuno saglasan. Nisam ni malo iznenađen, zato što trenutno ova postava Partizana ima jedan ili dva igrača koji igraju na nekoj svojoj prirodnoj poziciji koji su igrali recimo prethodnih sezona. Tako da apsolutno nisam iznenađen. Tužno je reći za Partizan, to je naša realnost, trenutno, kažem, ovom izuzetno skraćenom rezultatu. Kolega nas iznenadio, od 0-0 izolova čoveka koji ove prve dve utakmice ima učešće u našim golima preko 50%, ali mi imamo pripremljeno, to smo očekivali tokom sezone da nam rade, ali ne u ovoj formaciji koju smo izašli ove večer. I opet, kad kažete, u bilo kakvom meču da date 40 golova bez odbrane, treba budete prezirni. Znači, to treba da sklonimo. Na stranu uopšte nije problem napad, ovde je problem odbrana, ali opet još veći problem je što mi to dugoročno u seriji utakmica ne možemo ništa bolje reći. Tako da očekuje nas ovo ovako, da igramo za gol više i vidjet ćemo dok ćemo stići s tim. Marko se već osvrnuo na naredno kolo, vas očekuje teško gostovanje, takođe u petak 29. septembra u Vojvodini. Šta očekujete u tom duelu?
čekao da stignemo prvo tamo Novi Sad. To su moje očekivano, vidjet će. Mislim, stvarno neozbiljno prije. Ja nikad se teže nisam osjećao u teniskoj karijeri nego danas i bez pomoći. Tako da stvarno pričati o ekipi koja ima najbolji roster, najbolju ekipu i tako da se pričati o tom meču ili neki taj. Zaista, izuzetno mi je teško. Moram otići, otići ćemo sigurno u petak. Dobro, ako je to konferencija završena, hvala vam na izjavama i srećno na sezoni.